Ljuba Perušica nam otkriva detalje skandala na njegovom nastupu. Da se zakunem, mogao sam ja. Ljuba Perušica nam je ispričao anegdotu sa jednog nastupa, na koji je morao da ide bez svog klavijaturiste. Kada sam stigao tamo, prva pesma koju sam mu izgovorio da svira, a pritom je pesma bila opšte poznata Da se opet rodim, pesma koja je tad bila u najvećem jeku, svi su je tad tražili, čini mi se da je kolega Mirza i Ivana su prepevali, tad je ona stvarno postala još veći hit, i čovjek me pogledao, vidi da gleda kroz mene, i da totalno je, pita me, šta ti nije jasno, znači, onda je, a to tvoja pesma? Kako mi je to izgovorio. Znači, ako je to najveći hit u tom momentu i svi sviramo i svi pevamo, ne postoji veći hit, a ti ne znaš, onda šta znaš posle toga. Tako da smo to veče, to je takva jedna muka bila, DJ je morao da pušta matrice. Jedno 45 minuta koliko je imao, toliko je puštao, ja sam pevao na matrice. Snalazili smo se kako smo znali, čak sam i svirao. Mnogi ne znaju da je na početku karijere Ljuba sam svirao na svojim nastupima. Sa 17 godina sam prvu klavijaturu dobio od roditelja i aranžer i počeo da sviram i pevam, da vežbam kod kući, tako sam počeo da radim. Znači, prvi, recimo, dve godine sam tako radio i onda sam posle ušao u Millennium Band, pa sam sa njima bio skoro 5 godina, pa sam se takmičio i onda sam prestao da sviram i sve, samo sam se latio mikrofona. Da li se njemu desilo da nekad zaboravi tekst pesme i šta se tada radi? Naravno, pa svima se dešava da jednostavno nije ti dan. Ne ide, mozak ne radi. Prosto nekad, kad ne ide, onda ima i za to leka. Onda uzmeš, popiješ neku čašu nečega što voliš, nekog alkohola. I naravno, onda vijugi malo prorade, malo stvari proradi to u tebi. Jednostavno, svi smo takvi. Jer alkohol ne treba piti u nenormalnim merama, onim u kojima se pogubiš, treba ga piti samo da uživaš i da ti pomogne. Alkohol može bude vrlo delotvoran i na našem poslu pogotovo. Tako da popiš čašu nečega što ti prija i onda jednostavno pesma sama krene. Ljuba je poznat po svom osmehu, a kakav je kada se iznervira? To su jako retki momenti. Pošto ja mogu puno da istrpim i puno da prećutim, a kad se razbesnim, to može bude stvarno katastrofa. Mislim da mnogo mi je veliki taj prag tolerancije, verovatno je ta tanka granica. Kad dođe do tog pucanja, onda budem skroz suprotan. Onda mogu da polomim se oko sebe i da... Ali to stvarno, stvarno mnogo, mnogo retko. To je nemoguće skoro kod mene da se tako nešto desi, da ja toliko puknem da moram da se, ne znam, šta da napravim tog momenta. Već nekoliko godina uživa u ljubavi sa suprugom Katarinom. Da li se i oko čega svađa sa njom? Nas dvoje jesmo temperamentni i umemo nekada da se porečkamo oko gluposti uglavnom. Nikad se mi nismo nešto ozbiljno, ozbiljno posvađali. To kod nas ne postoji. Uglavnom, nekako oboje znamo da smo takvi i onda gledamo da spuštamo loptu i da pričamo uvek i da rešimo to nekim razgovorom, koliko god je to moguće da to bude normalan razgovor. Obično sam ja taj koji više spušta loptu, a moja žena zna više da vrišti i da ona jednostavno tako ne može da izdrži ako tog momenta se ne izdere i ne kaže šta ima iste sekunde. Ali opet i ona, znam da se trudi da ostane pribrana, iako znam da, barem prema meni ne, ali prema drugima zna da bude vrlo nemilosrdna i vrlo zna dobro da se posvađa i da napravi skandal. Pošto je često na nastupima okružen lepim devojkama, da li je ona nekad ljubomorna? Ja do sada nikada nisam osetio bilo kakvu ljubomoru sa njene strane. Stvarno, jedan jedini primer, ne, onda kažem da je tad iz ljubomorisala, ne. Uopšte nije se nikada desilo na te poglede, na poruku, neko nešto, ona čak šta više se umeša na smeji kada dogovorimo zajedno. Stvarno nije taj lik. Više sam ja bio u početku taj koji je umeo da ima neki izgled ljubomore. Ili ona to vešto krije, ili jednostavno nije. Mislim da preda uopšte nije ljubomora, nije taj lik. Sigurno ona odgovara na poruke koje Ljuba dobija od devojaka na Instagramu.
Ne, to je možda ranije smo se šalili nekad kad nešto baš interesantno, smešno stigne da pokažem, ali uglavnom ne, to uopšte, moj telefon nikad u životu nije uzelo ruke, a i kad uzmem uvijek me pita, e, ali smem da uzmem da pozovem, treba mi ili nešto, znači to je kod nas potpuno, jednostavno niko ne dira tuđe, to je tvoje, ovo je moj telefon, to je tvoj, ne uzimamo jedan drugom u ruku. Oprostit ću ti sve i pređi preko ponosa.